Na prolećnom revijalnom koncertu Doma kulture nastupiće svi ansambli ove ustanove. Cena ulaznice je 200 dinara. Koncert počinje u 19:30. Verujemo da će zaista i ova deca koja su vežbala toliko dugo, a zadnji put su se predstavili našoj publici tek u decembru, imati šta i da pokažu, a naravno i naši sugrađani da vide. Naravno, uz folklorni ansambl, kažem, u sve sekcije folklornog ansambla, nastupit će i naš hor i pevačka grupa. Dom kulture Pirot dobio je 800.000 dinara na konkursu Ministarstva kulture i informisanja za organizaciju koncerata klasične muzike. Pokušat ćemo u saradnji sa Draganom Moles da dovedemo eminentne umetnike iz Italije. Jedan od njih je učenik Pavarotija, tako da mislim da će to zaista biti koncert i za pamćenje. Planiramo realizaciju tamo negde posle septembra, znači da prođe leto i vidjet ćemo. Mislim da, kažem, verujem da će naši sugrađani i oni koji vole klasičnu muziku, pa čak i oni koji ne vole klasičnu muziku, zaista uživati u tim koncertima. Na početku Pirotskog kulturnog leta, krajem juna, ponovo će pred publikom u Pirotu nastupiti ansambli i sekcije Doma kulture. Tokom jula i avgusta biće priređeni programi za decu, kao i brojni koncerti. Međunarodni folklorni festival je od 7. do 10. avgusta.